Hateri govore da nećemo uspeti, da svaki bit ćemo mi sjebati, svaki tek zajebati, razjebati, prejebati. A pun mi je kurac tako šljama što sede kući u svojim udobnim foteljama i samo gledaju koga će da disuju, dislajkuju, a jednog dana će moći samo da nas hajpuju. Respekt smo dobili od pravih glava, što su skontale da nama nije bitna samo slava. I da svaki tekst koji se piše iz srca se stvara, ide se ka cilju da postanem baš ta prava glava. Maksimalni trud ulažem pre svega, u nadi da se probijem, al nikada se ne zna. Sa sobom nosim svojih par ortaka, koji ostaju uz mene čak i kada bitka nije laka. Ovo je neka naša ozbiljna akcija, jedini nam je problem vaša reakcija. Iako smo svi ista nacija, umesto podrške se dobija disakcija. Ali za nas rep ostaje ljubav bez granica. Veoma glatko, brate, sada bacam ove rime. Posmatraj samo kako na sceni stvaram ime. Ljudi puni su sujete i mržnje, mada sa takvim stavom mogu jaja da mi pridruže. Krećemo od nule, vidjet ćemo gde ću stići kada ova matra krene da piči. Zovite me umetnik, Leonardo da Vinci, PJ.